Peti put po redu na svetski dan dece obolele od raka 15. februar, Nurdor organizuje akciju i u Pirotu. Ove godine akcija se organizuje pod sloganom Mnogo je važno da zagrliš snažno. Prema rečima volonterke Nurdora Snežane Veljković, bit će organizovan muzički program i kreativne radionice za decu. Volonteri Nurdora pokazat će koliko je važno podeliti podršku i ljubav mališanima koji se leče od malignih bolesti i njihovim porodicama. U Pirotu centralna manifestacija sa muzikom, muzičkim programom, zumbom, dečijim radionicama. Biće ispred galerije Čedomir Krstić od 12 do 14 časova, tačno u 13 časova pod sloganom Zagrli snažno. Simbolično će mladi izlečeni od raka poslati jedno srce i svi zajedno poslati mnogo zagrlje za sve mališane koje se leče. Emotivnu, praktičnu i materijalnu podršku deci oboleloj od raka i njihovim najbližima pružaju članovi Nacionalnog udruženja roditelja dece obolele od raka. Ovu organizaciju čine roditelji, lekari, medicinsko osoblje. Pomoć mogu pružiti svi ljudi dobre volje, kaže Veljkovićeva. Mogu na sajtu da postanu volonteri, mogu da nam pomognu preko donacije, preko žiro računa ili poslati poruku na 1150. Prihod prikupljen u ranijim akcijama bio je za hemato-onkološku kliniku u Nišu. Prihod od ove akcije biće za roditeljsku kuću u Beogradu. Osim ove roditeljske kuće su u Nišu i Novom Sadu centrima u kojima se leče deca obolela od raka. Za vreme lečenja porodice su smeštene u ovim kućama.